Jedan akcija, a evo Cimara. Cime, kako ste dočekali moje braće? Brate, bravo, ono, ne, ne. A tako mi ispoštao? To je taj life, to je taj život. Nema, evo, došao sam jučer s mora. Život toga napodan, i težak i uzvuljiv, i pun smeha, i što? I hrane. Šefe, jel krećemo? Što je poče, ono? Ujko, jel krećemo? Ovako. Ujka je najjače fac. Radovi u palati se privode kraju. Čime da mi svim zadatak? Ko ti je ovo seko? A? Ko ti je ovo seko? Ujka je doktor. Naravno, Vuk Đuričić. E šta, šta nema uda... Stari majstori, pustim ovi početnika, su kao rade. Otvoriš u kurac moj, oni. Čime da bi sin zadatka? A, da. Čimaš Čimara. Vuče, uđi mi tamo, oni. Hoću. Hoću kome, nemoj samo vas javio sam, izvim. Tako, zategi, ajmo. Tu, kod ta noga se ne, nije, vidi se. Tu nogu malo uhvatio, nije. Ne može. A? Nije, dobro. Dobro. Ne, mora se zategnuti.